kako da budemo dobri roditelji, kako da vaspitavamo decu, kako da budemo dobri partneri našim drugim polovinama, kako da uskladimo posao roditeljstva. Ovo su samo neka od pitanja o kojima gotovo svakodnevno razmišljamo. A u emisiji koja je pred vama pokušavamo da dođemo do nekih odgovora. I to uglavnom iz muškog ugla. Zašto baš iz muškog, pitaćete se? Pa zato što verujemo da veće angažovanje muškaraca u traženju odgovora na ova pitanja može doprineti boljem i kvalitetnijem porodičnom životu, ali i većoj rodnoj ravnopravnosti. Neka od ovih pitanja postavili smo i našem današnjem sagovorniku, ocu jednog dečaka i autoru četiri igrana filma koji svi direktno ili indirektno govore o očevima. Dobitnik je brojnih nagrada za svoje ostvarenje u kojima preispituje razne aspekte odnosa sinova i očeva. O svemu tome vrlo je otvoreno govorio i za našu emisiju. Pa ja moram priznati, to svi očevi pričaju kako su bili najsrećniji na svetu i kako je to bilo trenutak koji mi je promenio život. Ja sam bio zbunjen, nisam imao pojma šta se dešava. Taj dan sam čekao, pa onda u stvari sam bio kod kumova, pa kod jednog prijatelja, pa došao kući, pa mi se pokvario telefon, pa u stvari me Jelena zvala da mi javi da je sve prošlo ok, u trenutku kad je meni telefon bio u kvaru. Tako da sam propustio taj trenutak kada je trebalo da mi javi. Javila mi je malo kasnije. Tako da se to sve tako trapavo dogodilo. I ja nisam imao odnos. Mislim, to je sad neka... Ti imaš zadatu stvar, naravno, to je velika stvar i velika sreća. Ali kad je došao Balša kući, to je sad neko malo biće koje je ovo licko. Šta sad sa tim? Tako da smo se mi zaista polako upoznavali, a ja sam polako u stvari sebi emocionalno pre svega artikulisao to da sad mi imamo dete i da sad tako. Eto, zbunjen sam bio, ako me pitaš u jednoj reči, zbunjen. A kasnije? Pa mi smo polako, eto, kažem, To je uvek ta prva noć. Jelena ga, doveli smo ga iz porodilišta i bio je divan ceo dan. Onda je bilo na svakih pola sata plakanje i buđenje. Bili smo zbunjeni opet. Šta sad radimo? Pa polako. Ja mislim da ja sam imao to vreme vremena i mi smo dosta sedeli svi zajedno kod kuće i zaista mogli da polako se sa svim tim upoznajemo, ali posle polako. Eto, smo gradili neki odnos kako to ide, ono što bi rekli, male bonding. Polako sam ja insistirao zaista na tome da ponekada, naravno, naši trenuci i kad smo svi zajedno, ali da postoji neki trenuci kad smo nas dvojice zajedno i da li igramo basket ili u parku ili idemo nešto. I mislim da je to nešto što posebno sinovi, verovatno, te trenutke baš vole i važni su im. Nekako mi se trudimo da sinu stvorimo neke, kako da kažem sad, radne navike. Da on sam stvori sebi neku potrebu da, ili obavezu, ili neki ritam da u stvari kada dođe iz škole malo se odmori pa uradi domaće zadatke, pa posle toga može da se igra. Tako da, meni, moram da priznam, to ne ide lako. Moja supruga se mnogo bolje snalazi sa tim, ali to je sad mnogo šira tema. Vrlo često su očevi dosta popustljiviji po svim osnovama nego što su majke i to je neki slučaj u našoj maloj porodici. Da li sam ja slab zato što je on naše jedino dete i tako, ili malo kasnije sam, 39 godina sam imao kad sam rodio, da li je to ili ko zna šta, ili samo neki moj karakter i naš odnos, ne znam. Ali moja supruga ume da postavi neke granice i mislim da je to u tim godinama jako važno. Ne igramo mi igru good cup, bad cup, nego jednostavno ona to bolje radi od mene, a ja sam malo previše popustljiv. Ja nekako mislim da deci treba davati slobodu i treba im puštati da u stvari sami negde istražuju sve oko sebe. E sad, vrlo često se desi da oni tu granicu naravno izgube, pošto su mali.
a mi smo ti koji tu granicu bi trebalo da im postavimo. Ba, u stvari njima je negde i u opisu posla da stalno ruše te granice koje mi postavljamo, a nama je u opisu posla da ih postavljamo i sad tako to, dok smo roditelji. Pa jeste, eto to. Ja nekako volim i uživam u tom nekom osjećaju da dete istražuje svet oko sebe, da u stvari istražuje nekako sebe i da nekako postavlja sebe drugačije od nas, njegovih roditelja. I meni se to sviđa i mislim da je to jako važno. I volim kada me iznenadi da u stvari je drugačiji od nas i da ima neki svoj pogled na stvarnost. To me jako raduje. I mislim da je to dobro. I nekako, ja čak i sa studentima koji su puno stariji, se strašno trudim da njihovi filmovi i njihovo razmišljanje ne bude nekako slično mom. I da ne budu neke kopije onoga što njihov profesor govori i radi. Naprotiv, ideja je da oni sami otvore neku svoju kutiju, a da ja čak i ako tu njihovu kutiju ne razumem do kraja i nije mi bliska, da ih podržim u tome da u stvari, da u tome istraju. E sad mislim da je na neki način i sa decom slično, da u stvari čini mi se da je suština da oni budu svoji. Kada govorimo o deci i dečjim pravima, o podršci porodicama sa decom, o rodnoj ravnopravnosti, najčešće se pominje jedna država, Švedska. U čemu je fora s tim Šveđanima, oprostit ćete mi na ovoj kolokvijalnosti, i kako su postigli sve što su uspjeli u ovim oblastima? Pitali smo zamjenika ambasadora Švedske u Srbiji, Joakima Verna. Sve je počelo brzo da se razvija 60. i 70. godina 20. veka, kada smo imali prilično radikalnu, levo-orijentisanu vladu koju je predvodio premijer Olof Palme. On je bio potpuno posvećen većoj rodnoj ravnopravnosti u švedskom društvu i to je bila široka politička agenda. Njegova ideja bila je da, zajedno sa grupom žena koje je poštovao, promeni švedsko društvo ka većoj rodnoj ravnopravnosti. I mislim da je u mnogome uspeo. Imali smo i veoma dobar tajming, jer je u to vreme ekonomija prosto eksplodirala, tako da smo imali novac za reforme u sektoru socijalne brige. To je dosta koštalo, ali to je bila široka politička platforma koja sada daje plodove. Na talasu ovih reformi vremenom je usvojena politika roditeljskog odsustva koja traje 18 meseci i roditelji mogu da ga iskoriste dok dete ne napuni 7 godina. Supružnici mogu da ga koriste onako kako se sami dogovore. Država je malo pogurala očeve da provode vreme sa svojom decom i to je također politička platforma koja podrazumeva da je podjednako važno i za očeve i za majke da budu s decom. I vidimo da deca imaju mnogo dobrobiti od provođenja vremena sa oba roditelja. Kada sam ja odrastao tokom 70. godina, imali smo kampanje u kojima su mačo muškarci promovisali ideju da očevi ostanu kod kuće. Razni bodybuilderi i žestoki muškarci promovisali su ideju da budete kod kuće sa svojom decom i to je dobilo mnogo pozitivnih reakcija. Dugoročno gledano, to je donelo takvu kulturu da su i državne kompanije počele da promovišu ostanak kod kuće s decom. To se proširilo i na privatne kompanije i tu se vidi kako direktne političke mere daju rezultate. I kompanije uviđaju da su na dobitku kada su porodice funkcionalne i kada su očevi zadovoljni tom svojom ulogom. Kada imate srećnog zaposlenog, on je i produktivniji. Naš sagovornik, koji je inače petostruki otac, i sam je koristio odsustvo i kaže da mu je mnogo značilo. Najviše vremena proveo sam sa starijim sinom, koji sada ima 18 godina, i s njim sam bio 5 meseci na roditeljskom odsustvu. To iskustvo, to vreme provedeno sa njim, jedan je od najboljih perioda u mom životu. Sada vidim dobrobiti od toga kroz odnos koji imam sa njim. Doduše, sećam se i da mi je bilo teško. Mnogi muškarci misle da je veoma teško biti sam sa detetom. Ali u stvari, to je period kada možete uživati u šetnjama, upoznavati druge ljude koji su sa decom, možete da kuvate i da se lepo provodite. Pogrešna je interpretacija da ćete biti manje muževni ako provodite više vremena s decom i porodicom. Mislim da je upravo obrnuto. Dobar muškarac pomaže u porodici i provodi vreme s decom, ali ima dovoljno vremena i za sebe.
Stvar je samo u tome kako se organizujete. Ne možete prepustiti državi da vam sve organizuje. Morate sami da se dogovorite na nivou porodice. Vlada može samo da promoviše nešto, da pogura da stvari idu u smeru za koji veruje da je dobar za porodicu. Naš sagovornik ističe da Švedska kroz svoju diplomatiju svuda u svetu podržava inicijative koje doprinose boljem životu porodica i rodnoj ravnopravnosti. Kao jedan od primjera navodi projekat Švedske tate. To je izložba fotografija očeva koji su izabrali da roditeljsko odsustvo provedu kod kuće s decom i koji pokazuju koliko im je važna uloga oca. Mislim da to može da bude uzor i za Srbiju. Mi se trudimo da promovišemo rodnu ravnopravnost, a samim tim i očinstvo. Smatramo da muškarci moraju da budu deo podizanja dece. Ako idemo ka rodnoj ravnopravnosti u budućnosti, muškarci moraju biti deo toga. Sve svoje sagovornike u ovim emisijama pitam šta im je važno da prenesu svoje deci. Koje su to vrednosti koje žele da im usade? Šta ih to vodi kao roditelje? Naravno, sve to pitao sam i Srdana Gulubovića. Šta vam je još važno kao roditeljima? Šta želite da negde prenesete? Možda je jak izraz da se kaže usadite. Pa, ja negde imam to, to su moji roditelji imali sa mnom i nikada nisu insistirali. Moj otac je bio kao đak generacije i najbolji đak u gimnaziju u Podgorici, ali nikad nije na tom insistirao. On je nekako insistirali su na tome da ja u stvari razvijem neki svoj način mišljenja. Negde Jelena i ja to pokušavamo sa Balšom, da u stvari da on negde bude svoj, da u stvari to što uči i saznaje da ne bude onako štreberski, nego da na neki način razvija odnos prema tome. Tako da u tome ga podržavamo u stvari i u tom pravcu ga usmeravamo. Pokušavamo još uvek u ovim godinama da mu razvijemo, da ne razvijemo takmičarski duh, da u stvari ga ne teramo da se takmiči sa drugom decom, jer ja mislim da u ovim godinama treba da razvije solidarnost, a ne takmičarski duh. Jer suviše je takmičenja u životu i suviše trka koje mi trčimo kroz život. I mislim da je pogrešno i surovo u stvari terati decu, što se deče savšava inače danas, da se od malih nogu takmiče. Solidarnost i nekako empatiju prema drugim ljudima. Ja mislim da je to strašno važno da se u tim godinama detetu usadi. Razumevanje sveta i različitosti u stvari. Jer deca lako prihvate da u stvari i neke odnose u društvu koji su pogrešni. I onda im treba govoriti ovi ljudi su ovakvi zato što su stvari i okolnosti takve. Ili ne znam šta već. Ja mislim da je posebno u ovom našem društvu koje je postalo dosta nasilno, da to stimulisanje dece da prihvataju različitosti u svakom smislu. I u smislu, pre svega klasnom, naravno, jer klase, nažalost, kod nas već sada postoje, pa do, ne znam, seksualnog opredeljenja i tako dalje, da razumeju sad, eto, i da prihvate da postoje ljudi koji su drugačiji. Znaš kako, ja mislim da to nije stvar šta će deca da nauče u tim najranijim godinama. Mislim da je važno kako će da to nauče i kako će da razviju proces, kako uče uopšte i kako sarađuju u određenom kolektivu, jer će ipak živeti i raditi uvek u nekom kolektivu, kojim god poslom da se bave. I kakav odnos imaju prema podređenima, nadređenima, onima koji igraju bolje fudbal, lošije fudbal i tako dalje. Ja mislim da je stvaranje tih odnosa u stvari do neke 10. 12. godine ključno, dok se oni zaista formiraju. Ja ne znam sada tačno do kada se je ta formiranje deteta u tom smislu, ali ja mislim da su to zaista te godine. Tako da je to značajnije nego u stvari šta nauče. Oni imaju dovoljno vremena da i neke stvari koje propuste da nauče. Moj sin je još uvek mali, pa sad on isto kreće već sada sa 9 godina da nekako u stvari kroz neki otpor prema roditeljima i kroz pokušaj da je drugačiji, da gradi svoju ličnost. I to je prirodno. Mislim da je to normalno. Ja se sećam i svojih tinejdžerskih dana, posebno je tu odnos oca i sina.
uvek blizak i sklon problemima. Čovek mora da ruši autoritet sobstvenog oca da bi napravio svoj autoritet i svoj integritet. I mislim da to često očevi, posebno u patrijarhalnim sredinama, kakva naša jeste pomalo, ne razumeju. Oni ne razumeju da dete mora da izgradi sebe kao drugačijeg i posebnog, ne samo u odnosu na svog oca, nego u odnosu na sve. A prvo na koga mora da izgradi, to je u odnosu na svog oca. I onda postoji ta jedna, kako da kažem, tradicionalna greška očeva kod nas, da u stvari bi hteli da deca se ponašaju na način na koji su se oni ponašali i da tumače svet na način na koji su se ponašali, da odnos prema obavezama svetu, svemu u stvari, imaju onakav kakav su oni imali ili u tom trenutku imaju. I to je sve pogrešno. Dete zaista mora da izgradi sebe, a deo tog izgrađivanja jeste sukob sa roditeljima. A kažem, u slučaju sina je to sigurno sukob sa ocem. Tu ima sve. To je i taj odnos dva mužjaka, to je odnos nekoga ko u stvari mora da sruši autoritet svog oca da bi uspostavio svoj. Tu ima zaista svega. I ja mislim da to ljudi moraju da razumiju. Meni je Balša još uvek mali, ali već smo krenuli sa tim. Ali toga će biti sve više. Ja kao srednjoškolac u trećem, čini mi se srednje, nisam možda 6 meseci pričao sa ocem. I to su neki procesi koji valjda moraju da se dogode. Druga stvar je, nekako mislim da u tim važnim stvarima koje su, kako da kažem, izazovi tog tinejdžerskog doba, ne znam kako ću da postupam i šta ću da radim, ali trudit ću se svakako da u tim nekim važnim stvarima kao izlasci u grad, prepoznavanje nekih stvari kao što su alkohol, droga i tako dalje, da razgovaram sa njim vrlo otvoreno. I da u stvari, da sve što znam mu kažem. Jer mislim da je to skrivanje od dece danas, u vreme kada oni na Google-u sve mogu da ukucaju i sve da vide, da to nekako nema smisla, mislim. Ajde nekad, pred 40 godina. Ali danas, isto pitanje oko otkrivanja seksualnosti, mislim. Oni svi sad imaju već neke tablete, telefone, mislim. Teško da mi možemo da im zabranimo te neke prozore za koje mi mislimo da treba da im zabranimo. I onda je glupo, mislim da treba pričati otvoreno i bolje da od vas čuju neke stvari nego da sada čuju od nekoga ko u stvari ili ne zna ili im ne želi toliko dobro kao što im mi želimo. Kada se dete rodi, više ništa nije isto, pa ni odnos između majke i oca. Odjednom je tu i treći član koji zahteva prestrojavanje u hodu i koji crpi gotovo svu našu energiju. Ima li partnerskih odnosa i posle rođenja deteta? Da parafraziram čuveno pitanje. Novi član porodice, beba, taj slatki mali zamotuljak koji traži 24 sata ljubavi, nege i pažnje, uvek napravi promene u organizaciji dotadašnjeg života. Promene se dešavaju kod oba roditelja pojedinačno, ali menjaju se i odnosi. Ta prekompozicija se dešava u hodu, praktično preko noći, i veoma često nije lako pohvatati ni ritam, ni melodiju, ni to ko, šta i kako svira. I mama i tata su zbunjeni jer se odjednom potpuno izgubila partnerska uloga. I oni doživljavaju da isključivo su roditelji. To je, s jedne strane, ih to zbunjuje, s jedne strane ih to ljuti, a to ne smiju da izgovore. Jer su oni u najsrećnijem životnom periodu i za Boga kako mogu da budu nezadovoljni. U toj počesto kakofoniji želja, ubeđenja i očekivanja ipak se naziru neke obrasci, pa se i mame i tate žale svako na svoje, ali zapravo iste stvari. I mame i tate najčešće doživljavaju da su zapostavljeni od tate, odnosno od mame. I taj doživljaj da partner nije dovoljno posvećen, da nije dovoljno brižan, da nije dovoljno okrenut svom partneru, je predominantno, primarno osjećanje i kod mame i kod tate. Odnosno, mame najčešće izgovaraju i donose priču da nemaju pomoć dovoljnu,
da su tate sve više rade na poslu i da odjednom imaju sve više obaveza na radnom mestu, dok pak tate dolaze sa pričom da se osjećaju zanemarenim, da njihove partnerke ih i ne pogledaju u 24 sata, da ih ne pitaju ni kako su, ni da li su umorni. Tate dolaze sa žalbama da se od njih očekuje da kad dođu s posla uđu i da odmah budu isključivo tate. Znamo za postporođajne depresije i znamo da su obično mame te koje se suočavaju s tim problemom. Imaju li mlade tate slične probleme? I kod očeva naravno se dešavaju i promene u psihičkom statusu, promene u funkcionisanju, koje mogu da takođe poprime nivo psihičkih tegoba. Ono što je isto negde značajno, to je da razmišljamo o tome da to mogu da budu i stanja koja nisu isključivo vezana za rođenje deteta, već prosto je za turbulentnost tog perioda, a da su se javljala i ranije kod tih osoba. Tako da je to jedan kompleksan problem i prosto je nekako važno da postoji u svakom od nas svest o tome da ukoliko neka teskoba i tegoba traje duže i sa njom ne možemo da se izborimo, da o tome razgovaramo. I još češće nailaze na osudu ukoliko negde izgovore da im je teško, da su umorni, da su nenaspavani, da su zabrinuti, da ne znaju kako da se izbore. Posle svega, sasvim je logično pitanje za neke parove vredno i milion dolara. A kada će se sve vratiti na staro i kada će sve opet biti u normali? Partnerstvo kakvo je bilo pre dolaska deteta na svet, nikada više neće biti isto. Prosto je važno da roditelji budu spremni da budu očajni. To je normalno. Čak i kad je tragično, očajno nije bezizlazno tragično. Biće tragično taj dan. Sutradan već neće biti. Kada nam se rodi dete, hteli mi to ili ne, počnemo da razmišljamo o svom detinjstvu i o odnosu sa svojim roditeljima. Jedan od važnih je i onaj odnos između oca i sina. Srdan Golubović se tom temom bavi i privatno, ali i kroz svoje filmsko stvaralaštvo. Ja mislim da praktično sva četiri filma je ta tema odnosa oca i sina nekako prisutna. Pa čak i u mom prvom filmu, Apsolutnih 100, gde je u stvari odnos mlađeg i starijeg brata koji je u stvari odnos oca i sina. Sad, moji su razlozi verovatno duboko nekako, kako da kažem, intuitivni i intimni. Ja sam bio jako mlad kad mi je otac umro, imao sam 21 godinu. I verovatno je negde ta stvar je svakako obeležila moj život. I verovatno to neko nedostajanje i to što nismo razgovarali o stvarima o kojima je trebalo da razgovaramo, jeste to što mene u stvari u nekom umetničkom smislu stalno pokreće. I to je verovatno ovo što sam malo pre rekao, što se ja zaista trudim sa Balšom da, eto, da imamo neke trenutke koji znam da su njemu važni. Imao sam ja sa svojim ocem, naravno, ali nekako osjećaj čoveka je da nikada toga nije dovoljno. Tako da kažem, mislim da je to dosta odredilo da to postane centralna tema praktično svih mojih filmova. Ja imam sreću, moja majka je živa i dobro se osjeća i puna energije i ima 84 godine. I u stvari sam shvatio da je ljubav je ista i od oca i od majke, ali je neko ispoljavanje drugačije. I kod očeva postoji to jedno, možda je ta ljubav više ovako spoljašnja i ima neku vrstu pokazivanja, dokazivanja, nekog pravljenja. Dok kod majke to nešto je onako baš organski, kao što i jeste od prvog trenutka i možda mnogo više skriveno. Manje vidljivo. Tako da, suptilnije. Tako da to mi sad nešto zanima. Ja u stvari pokušavam sebe da kroz sve to da preispitam i da u stvari sebe pitam kako sam i na koji način ja tu ljubav dobio.
što su nam deca nekako više ulaze u te neke godine tinejdžerske i postaju svoji ljudi, ja imam utisak da u stvari mi postajemo sve više vezani za svoje roditelje. Jer praveći odnos sa svojom decom, mi preispitujemo odnose i situacije koje smo prošli sa svojim roditeljima. I to je strašno zanimljivo. Ja sam, kad je film u pitanju, u stvari, pošto je moj otac bio filmski reditelj, i ja sam, kad sam upisao akademiju, meni jedna od važnijih stvari bila da se potpuno odvojim od nekog filmskog uticaja i filozofskog uticaja svog oca i da napravim neki svoj svet, što je naravno logično. Međutim, evo, s ovim filmom sam se baš vratio uticaju oca. Polako sam se vraćao, u stvari, svih ovih godina, a sada sam, u stvari, i prihvatio činjenicu da sam se tome potpuno vratio i to čak napravio vrlo formalno. U filmu Otac, na samom kraju tih zadnjih 10 minuta filma, je posveta, u stvari omaž jednom kratkom filmu mog oca i uopšte jednoj poetici koju je moj otac imao. Tako da čovek mora da pobegne od uticaja sobstvenog oca da bi mu se na kraju nekako vratio. Ali na nekom potpuno drugom nivou od onog na kom smo bili u pubertetu, kada je ta neka pobuna krenula i ta neka potreba za rušenjem autoriteta i traženjem svog puta. Pa da, posebno, ok, neke su godine, iskustvo je, ali mislim da je opet tu činjenica da dobiješ dete, te u stvari navede na to. I u stvari sad sebe stavljaš jednu drugu poziciju. Znači, do pojave, do rođenja deteta si ti večiti sin, a sada nisi više samo sin. U stvari sad si mnogo manje sin, mnogo više otac. I stvar je ista, samo je iz druge pozicije. Da, hoće li se sledeći film zvati Majka? Pa možda, ne znam, možda. Ne bih volio da pravim nešto što je u stvari neka analogija i sada je to neki, da kroz priču otac, majka, da sebi pravim sad neku posvetu, diptiha nekog i tako dalje. To mi onako zvuči pretenciozno. Tako da možda ću odustati od tog naslova samo iz tog razloga, ali suštinski će to biti to.